Eto, čuli ste kakva je situacija vezana za virus koronu. U nastavku vam predstavljam jednog beskrajno talentovanog mladog čoveka koji, rekla sam vam na početku, život ga nije mazio u detinjstvu, ali je našao snage i da se izdigne iz svega toga, pronašao talenat u sebi i iznedrio jednu fantastičnu knjigu. Sad, pre nego što vam ga predstavim, pročitat ću vam uvod koji je sam napisao. Knjiga se zove Potraga za sobom. Memoari su obično pišu u poznim godinama. Ja sam svoje napisao sa 22. Iako veoma mlad, proživao sam više nego što bi neko za 3 života. Tako to valjda biva kad te život sapleće na svakom koraku, kada nemaš detinjstvo i topli dom okružen ljubavlju roditelja. Ja sam majčine ljubavi do dana današnjeg ostao željan. Sada, kada formiram svoju porodicu i tražim mesto pod suncem, želim svojoj deci da pružim ono što je za zdravo odrastanje najvažnije, a to je neizmerna, nepokolebljiva i bezuslovna roditeljska ljubav i pažnja. Zato vam, dragi čitaoci, poklanjam ovu knjigu s nadom da ćete me razumeti, da ćete se po nečemu čak i gromoglasno nasmijati i da ćete svakom ališanu, bio on vaš ili ne, naći način da pružite ljubav koja nas na posletku sve i održava u životu. Veliko mi je zadovoljstvo da predstavim autora ove knjige, dakle, Potraga za sobom se knjiga zove, autor se zove Daniel Kamberi. Daniele, dobar dan, dobro mi došao. Hvala vam. Ja sam na ti, slobodno i ti možeš sa mnom na ti. Evo, knjiga izašla, je li tako? Tako je, da. Napisao si je sada sa 22 godine, ali krčkala se dugo, da? Naravno, naravno. Trebalo mi je dosta vremena da napišem knjigu. To jest, počeo sam oktobra meseca, završio sam je januara, što i nije baš mnogo, ali čovjek koji ima autentičnu priču, mislim da mu ne treba baš dosta vremena da bi napisao svoju knjigu. I mislim da je ova knjiga, da naslov govori više od 1000 reči i ova slika. I završio sam je u prihvatilište za beskućnike. Tamo sam imao veliku podršku, mogu slobodno da kažem. Jedno vreme sam čak, kad sam došao u prihvatilište, počeo sam da pišem na nekom polomljenom telefonu zato što nije bilo dozvoljeno unositi sad neki računar unutra, ali kasnije se tu pojavio direktor koji mi je itekako pomogao i rekao, ma dajte, pustite dečka, neka piše slobodno šta, i dosta toga mi je pomogao i hvala mu na tome, eto, ja sam zahvalan. Tvoj život je bio težak, je li tako? Tako je, da. Od samog početka je bio težak. Znaš kako, od svoje 6. godine sam tumarao sa bratom na ulici, ali nakon toga me je policija pokupila sa ulice i odvela me u domu gde sam bio... Pronašla te gde spavaš na ulici, ili tako, nisi imao krov nad glavom? Tako je, mislim da oko 1-2 ujutru tako nešto, probudila me je i odvela me je u domu. Tamo sam bio 2-3 godine, čini mi se, ne sećam se, bio sam mali i onda sam bio u nekoj hraniteljskoj porodici. Nakon toga sam promenio još 2 hraniteljske porodice i tako. Prve dve nisu onako ti pružile pravi dom kakve treba da pružaju hraniteljske porodice. Bilo je prilično mučno, tako si mi kazao. Tako je. U drugu hraniteljsku porodicu gde sam bio, znači ovo sve što pričam za drugu hraniteljsku porodicu važi i za prvu, gde sam bio u drugu hraniteljsku gde sam bio, tamo su se ljudi predstavili sve super prvih godinu dana, ali kasnije je taj čovjek počeo da se, predao se alkoholu i konstantno je pio i terao nas je da radimo. Nama je to nije bilo teško da čuvamo živinu sa svojih 9-10 godina, da kopamo, ne znam ja šta sve. Ali nije nam bilo prijatno. Vi ne znate kakav je osjećaj kad gledate da vam neko tuče brata, vi ne možete ništa da uradite povodom toga, znate. To je strašno, ali u treću hraniteljsku porodicu gde sam došao, to jest ovde u Nišu, naučio sam dosta toga od te žene koja me je čuvala, koja danas, nažalost, nije sa nama. I eto, nisam znao ni da govorim, ona me je naučila dosta toga i ja sam joj zahvalan.
na tome. Ni da govoriš, ni da pišeš, ni da čitaš, ili tako? Pa, znate kako, pisao sam ja, ali rukopis mi je bio haotičan i ono, gutao sam slova i ali nisam znao da govorim, ona me naučila dosta toga i da se, eto, ali hoću da kažem da, za pisanje knjige ne treba vam nešto puno obrazovanje za to. To što sam ja napisao knjigu ne znači da sam sad obrazovaniji od drugih, samo što, eto, imam taj neki talenat koji sam otkrio u sebi i to je to. Znači, ono, samo treba da veruje čovjek u sebi i da to može i da to hoće i da bude uporan i da posao ne ostavlja nezavršenim, ono tako. Kada si shvatio da imaš taj talent u sebi? Zapravo svoje, da si mnogo mlađi, ili tako? Od svoje 20. godine. Od svoje 15. godine. Imao sam dnevnik, naravno, koji sam, u kom sam pisao kako bi mojoj nemirnoj duši bilo bar mrvicu lakše, ali ono, dnevnik je oko 200-300 stranica, ne znam, svakim danom sam pisao aktivno, ali sam ga izgubio, žao mi je zbog toga, ne znam, ono, krivo mi je, ali kasnije sam počeo da pišem tekstove za rap muziku i onda sam, stalno sam ja nešto pisao i zapravo sam ja shvatio da sam ja rođen za pisanje. Da. Dobro. Ono što sam želela da te pitam, to je, kažeš, mlađi brat, tvoj mlađi brat je, znamo ga, ali tako, tako je, tako je. On je inače, on je inače isto autor jednog romana, Grad bola. Izdao je pre možda godinu dana, trenutno treba da izda uskoro svoju drugu knjigu za desetak dana, tako nešto, i trudi se, radi, vredan je i mogu da kažem da me je slobodno, mogu slobodno da kažem da me je i dosta ohrabrio. A on te naterao da sedneš i da je... Pa ne, on zapravo nije ni znao da ja pišem, ja sam njega iznenadio. Ali ohrabrio me je, ali on to nije ni znao tek kasnije kada sam mu rekao, bio je ono oduševljen. Bilo mu je drago i eto, što je baš mene ohrabrio i eto. I sad, Danijela, neko bi rekao dao si prvo bratu da pročita. Ti kažeš ne, on još to nije pročitao, tako? Tako je, tako je. Pročitat će, nadam se da hoće. Sada trenutno juri, ima brdo obaveza zbog ove druge knjige koje treba da izda, ali ono, bacio je pogled, pročitao uvod, ali ono, pročitat će. Dobro. I sada si, je bilo teško da zapravo ovdje ima puno teških momenta, je li tako? Je bilo teško da se sve to stavi na papir? Pa naravno, ali što kažu, papir sve trpi. Tako da, to je sloboda. Niko ne može da vam zabrani šta ćete da pišete, o čemu ćete da pišete. To je ono što vi ne igrate fudbal pa da vam neko naredi, da vam trener naredi da mu dobacite loptu. To je knjiga i to je u pisanju, znači, to je jedna velika sloboda i niko ne može da vam zabrani šta ćete da pišete i tako se osjećate se nakon toga nekako, vam je puno lakše. Aha, to sam htjela, jer malo leči, je li tako? Tako je. Kada se sva ta bol izlije zapravo na papir i kada... Naravno. Aha. Tako je. Puno vam je lakše kad pišete i često sam znao da moji najbolji prijatelji su znali, često sam znao da razgovaram sa knjigom i dok sam čitao, stvarao sam tu neku sliku u glavi i Jel pođe suza nekad? Pa, ti pošla suza nekad kada si ili si svoje suze isplakao ranije? Znate kako, ja mislim da sam prevazišao sve to i sada me ništa, baš apsolutno ništa što se tiče toga što je napisano tu, jeste da ima teške delove, baš ono, ali meni to nije ne mogu da kažem da mi nije teško, ali u nekim momentima jeste. Ali eto, mislim da sam prevazišao to. Da, nekako pa jeste. Ja mislim da kada se bolilo nekako, kada se stavi na papir, da se i leči čovjek na neki način. Tako.
Kome je namenjena ova knjiga? Da li je namenjena mladim ljudima, da li onako nama sredovečnima, ili mogu svi da je čitaju? Na koji način je napisana? Kažeš onako, kazao si mi da je rečnik neki koji je prilagođen i mladim ljudima, onako, i oni mogu da se pronađu tu. Tako je, knjiga je prosto napisana da bi i dete od 15 godine, recimo, da i on može da čita. Knjiga je posvećena mojoj deci, mojoj majci, koja, nažalost, nije svesna svega ovoga, i mom bratu. Ti imaš dve ćere? Tako je. Jedna ima 3 godine, druga ima godinu dana. Majka nekako, kad kažeš nije svesna, misliš, ona je nepismena, je li tako? Ona ne zna da piše i da čita. I ona ne može ovo da pročita. Pa ne može da... Ona nije svesna svega ovoga, priča sve nešto nepovezano. Čak je i ja po neki put ne razumem. Ne znam šta... Žao mi je zbog toga. Vi ste napravili neko... Ima 2 sina koji su napisali romana, a to je za nas veliki uspeh, ali... Meni je zaista žao što ona nije svesna svega toga. Dobro. I sada, kada si završio roman, šta se onda desilo? Kako dođeš od toga da staviš tačku na ono što si napisao do toga da knjiga izađe? Pa, rekao sam malo pre. Ja sam u stvari od svoje 14. 15. godine stalno nešto pisao, znati. Hteo sam da moje... Eto, sutradan, kada budem jednoga dana nestao, jel te, možda neću imati neko bogatstvo da svoje deci ostavim, ali priču ću svakako moći, nešto što će da živi sa tom decom. Da, ali mislila sam kako uđe u štampu to što napišeš. Kako dođe dotle da to bude baš knjiga, a ne rukopis? Ja sam trebao sa novom poetikom da sarađujem, ali trebao mi je dosta novca, međutim nisam imao da platim sve to, ali kasnije sam upoznao neke ljude koji u Gabrovcu, čini mi se, imaju štampariju Sero Print. Oni su mi izašli u susret i eto, izdao sam je bez novca, što ne znači da kasnije neću platiti sve to. Znači, nakon prodaje knjige ja ću to platiti. Ako ne uspem da, eto, prodam ti knjige, ja ću se vratiti na građevini, kao i što sam radio do sada, pa ću taj novac vratiti, razumete. Ali samo želim da moje dete ima nešto što će živeti sa njima. Daniele, gde može se kupi knjiga? Knjiga trenutno može da se kupi putem maila potragazasobom@gmail.com ili moj Instagram profil danielcamberi98. Trenutno se sajt pravi i potreban je novac za to. I sada gledam da skupim neki novac i da mogu da imam svoj sajt, jel te, jer preko sajta danas sve ide. Ali do tad putem maila ili Instagram profil. Dobro. Ono što sam želela da ti pitam, šta imaš neku poruku za sve neke ljude koji se trenutno, ili mlade ljude koji se trenutno nalaze u teškoj situaciji? Na koji način se to prevazilazi? Kad kažeš, e, dosta je, ja više neću ovako da živim, hoću i da znam i da napišem i da pročitam nešto i da okrenem svoj život u nekom drugom skroz smeru. Tako je. Prvo mislim da čovek treba da ima neke ciljeve u životu i da ima neke ambicije koje treba da imaju nešto što će ih motivisati da krenu nekoga, jel te? Mislim da dosta Roma imaju neki talenat u sebi, samo je potrebno vreme da ga otkriju, ali eto, mislim da se većina njih plaše da u javnosti izađe i kaže ono što ima, da kaže ja sam taj i želim ovo. Morate da znate šta želite i u kom pravcu ciljate. Mene je ulica mogla da natera u nekom drugom pravcu, razumete, ali ja sam odabrao ovaj i mislim da je to okej. I ja ti se divim zbog toga, zaista. Ti imaš dve ćere, sada kako njih vaspitavaš? Pa, znate kako, one
Eto, zablokirao sam malo, ja se izvinjavam. Dobro li su još male, ili tako? Tako je, on, ne znam šta mogu da, kako mogu da ih vaspitavam, ono, treba da imaju bar 6-7 godina da bi moglo nešto da se priča sa njima. Ali ono, slažemo slagalice, kockice, pišemo, crtamo krugove i kocke i tako. Dobro. Je li već razmišljaš o nekoj drugoj, o drugom delu? Piše tu, da. Najavio sam ovaj... Dao sam do znanja čitaocima da će biti napisani drugi roman koji će se zvati Noć u Parizu. Zato što je jedan deo mene ostao tamo i Noć u Parizu, ono, uništilo me je, Pariz me uništio, tako da... Dakle, ti u Parizu, ne znam za sad, to nisam... Pa ne znam, ne bih još o tome da pričam. Aha, dobro, to će biti u... Uništio te u dobrom smislu. U lošem. U lošem smislu te. Pa dobro, taj Pariz je malo onako... Veliki je grad. Mnoge umetnike je on znao da uništi. On je malo... Tako je. Tamo sam isto bio prepušten samom sebi kao i ovde. Ali ono, tamo... Jeste, imam 21 godinu kada sam bio tamo, ali imam osjećaj kao da sam imao 6 godina zato što ne znaš jezik, ne znaš ljude, ne znaš ništa, razumete? I tako. Pa dobro. Hvala ti puno što si danas bio moj gost. Ja ti želim da ova knjiga zaživi, da se čuje za tebe, da se čuje za ovu knjigu, pa da dođeš vrlo brzo i da pričamo i o utiscima koje ti prenose čitaoci, pretpostavljam, i da će da ti prenesu. Naravno. Već su neki pročitali ono na Instagramu. Pa ono, dive se. Za sad nema loše kritike i to. Prošerovali su me dosta njih i dok nisam izašao na neko gostovanje i sve to, ali već neka poznata ličnost su me prošerovali i videli su to i ja sam im zahvala na tom i eto. Hvala ti mnogo, zaista ti želim mnogo, mnogo sreće i da postaneš onako uspešan pisac o kome će da se priča i o kome će da se... Hvala vama što ste me pozvali da gostujem kod vas. Hvala, dobrodošao si ovde uvek, samo da znaš. Hvala puno. Daniel Kamberi, pisac, bio moj gost. Moramo na reklamu.